Kolega Vekoviću, pozdrav tebi i našim gledalcima. Mi smo juče emitovali prilog koji smo takođe emitovali u tom programu. Naime, bio je sastanak u mestu Kržince, gde je trenutno, da kažemo, dislocirano Ministarstvo građevine i infrastrukture. Ministarka Zorana Mihajlović, potpredsednica vlade, juče imala sastanak sa predstavnicima lokalnim samoupravi i načelnicom okruga iz našeg, da kažemo, okruga. O tome smo mi izveštavali. Evo, hoćemo da čujemo iz prve ruke od načelnice šta je juče rečeno na sastanku, koji su utisci i šta treba očekivati. Najpre, dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledocima. Kao što ste najavili, juče je bio radni sastanak u pravom smislu te reči u mestu u selu Kržinci ispred Vladičinog Hana, gde je i postavljena ekološka asfaltna baza, a gde je i u ovom trenutku locirano Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Na poziv ministarke mi smo bili na radnom sastanku predstavnici sve četiri lokalne samouprave i ja naravno sa njima, gde smo obavili jednu, da kažem, vrlo konstruktivni radni sastanak gde su lokalne samouprave imale priliku da iznesu svoje probleme, svoje zahteve, svoje planove za naredne periode, a sve vezano za koridor 10, istočni krak koji prolazi kroz naš okrug. I da podsjetimo, dakle, da idemo redom. Pirot, Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad, da li je to, da kažemo, spisak želja ili realnost? U ovom trenutku, kako je i ministarka koncipirala sastanak, gde su bili i predstavnici, direktori, ali sam vrh ministarstva, svi njeni državni sekretari, bili su direktori železnica, bili su direktor koridora 10 i puteva Srbije. U ovom trenutku mislim da to nije samo puka želja, već će se raditi što u narednoj godini, što u planovima gde se traži nova projektno-tehnička dokumentacija i za 2020. godinu. Naravno, ja sam i naglasila da koridor 10 koji prolazi kroz Pirotski okrug u dužini od 86,9 km je veoma bitan za naš okrug samim tim što su dobili izlaznost i industrijske zone i slobodna zona na taj koridor, a i sa završetkom onog lota 2 na gore na Pločama, Bancarevo prosek, izbeći ćemo Sićevačku klisuru i potencijalne tunele koji su mesto rizika, naročito u letnjim mesecima kada je frekventnost saobraćaja veoma velika, kada imamo i putnički i teretni saobraćaj, na taj način ćemo naravno isprečiti i saobraćajne nesreće i ubrzati protok ljudi koji su u tranzitu kroz našu zemlju. Da pomenemo po gradovima. Dakle, Pirot, koliko sam shvatio iz njene izjave, treba da reši problem pružnih prelaza, Dimitrovgrad da dobije manji granični prelaz, Babušnica, biće rekonstrukcija puta Babušnica-Ljubiređa i Pirot-Babušnica, a Bela Palanka da reši neke lokalne pute i da dobije jedan još most na Niševi, ili tako? Da, kao što ste i rekli, Pirot, predstavnik grada, zamenik gradonačelnika, gospodin Vidojko Panajotović, je istakao da imamo problema sa pružnim prelazima, naročito sa onim koji nisu obeleženi, i predlog direktora železnica je da će već u sledećoj nedelji biti ovde na terenu sa svojim ljudima, imaju sredstva u budžetu izdvojena za pružne prelaze. Ja sam i naglasila da imamo i pružni prelaz koji i ima signalizaciju, koja je vrlo često u kvaru, naročito prema provaliji, a to je prvi prelaz od železničke stanice, tako da su oni to sve uredno zapisali, bit će tu sledeće nedelje na terenu. A što se tiče i regionalnih puteva, kao što je ministarka naglasila, nije samo poenta da se napravi koridor 10, da se sve ono što je treba da se priključi na koridor bude uništeno, sve ono što je u trenutku izgradnje koridora 10 na neki način pokvareno, sve će se to dovesti u prvobitno stanje kada se bude koridor završio. Problem je što je i u sledećoj godini planirana i rekonstrukcija železnice, pa će naravno isti ti podizvođači koji su se pojavili na terenu kao izvođači koridora 10 aplicirati i za železnice, tako da po završetku tek i železničke infrastrukture dobit ćemo uredne i regionalne puteve. Što se tiče Bele Palanke, predsednik opštine je stavio akcenat na dva mosta preko Nišave. Jedan most je građen čak 1934. godine i vrlo dobro je arhitektonski rešen, tako da će ministarstvo
ministarstvo gledati, znači da se taj most dobro rehabilituje u smislu da ostane funkcija mosta, ali pošto je prilično ruiniran, da se i popravi u toku sledeće godine, a naravno i regionalni putevi svi koji izlaze na koridor 10. Što se tiče Babušnice, predsednica opštine je istakla da je veoma veliki problem putnog pravca Pirot-Babušnica, naročito u babušničkom delu, jer ovom u pirotskom delu je nešto i određeno na tom regionalnom putu. Ministarka je obećala u narednoj godini 5 novih kilometara na tom putnom pravcu, a što se tiče putnog pravca prema Zvonačkoj banji, s obzirom da 10 godina već banja nema ni funkciju banje, niti nekakvu ulogu, put je vrlo loš, postoji potencijalni investitor, odnosno kupac tog dela gore što je u ponudi, postoji izvesno i 5 km na tom putnom pravcu Pirot, odnosno Babušnica Zvonačka banja, tako da je 5 plus 5 obećano i za Babušnicu. Što se tiče Dimitrovgrada, predsednik opštine je takođe imao neka pitanja i probleme oko železnice, oko korišćenja i zakupa tog železničkog prostora. To će on naravno i sledeće nedelje kada dođu predstavnici iz ministarstva zaduženi za železnice i rešiti. Pitanje za prelaz Petačinci koji već desetak godina figuriše, nije to od juče. Ministarka se založila da će kod Ministarstva unutrašnjih poslova, pošto su oni broj jedan u tom pitanju, dati neku sugestiju, s obzirom da imamo veliki broj turista koji u letnjim mesecima, naročito kada je granica blokirana od drugih prelaza, moći da koriste taj putni pravac koji će biti manje frekventan i da će se potruditi da u narednoj godini i obezbedimo taj putni pravac. Imamo još jednu temu za razgovor sa vama, a to je nedavna obuka okružnih i, da kažem, i opštinskih štabova za vanredne situacije. Mislim da je obuka ovde bila u Pirotu, trajala je 3 dana, vi ste bili na toj obuci. O čemu je reč? Verovatno je to priprema za neki način i zimu i sve ono što može da usledi, je li tako? Da, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Sektor za vanredne situacije, zajedno sa svojim trening centrom, održali su u Pirotu trodnevnu vežbu, komandno-simulacionu vežbu, koja se zvala Pirot 2018. Predstavnici sve 4 lokalne samouprave, komandanti opštinskih i gradskog štaba, na čelu sa mnom kao po defoltu komandanta okružnog štaba, bili smo na toj komandno-simulacionoj vežbi koja je, mogu da kažem, bila vrlo kvalitetno osmišljena i vrlo korisna s obzirom da nam predstoje zimski meseci i da se očekuje već u sledećoj nedelji i sednica okružnog štaba za vanredne situacije. Čekamo opštinske i gradski štab da završi svoj deo da bi mi mogli da to zaokružimo na okružnom nivou. Komunalna simulacijona vežba je bila predviđena tako što smo u prvom danu imali prezentaciju ja okruga, lokalne samouprave svoj deo. U drugom danu smo imali dve situacije kada je konkretno u određenim uslovima na teritoriji okruga došlo do niske temperature, do velikih snežnih nanosa, kako bi se ponašali u toj situaciji, kako koordinišemo sa Republičkim okružnim štabom, a kako međusobna koordinacija između opštinskih i gradskog štaba i naravno okružnog štaba. Bili smo svi uvezani u sistem, tako da smo mogli da simuliramo tu vežbu kao da se stvarno dešavalo sa u svakoj, pošto su bile dve simulacije, svaka lokalna samouprava imala je po 7 naknadnih situacija, tako da smo imali 56 situacija u jednom danu. Da li smo, da zaključimo na kraju, da li smo spremni kao okrug u slučaju, da kažemo, vanrednih situacija? Pomoćnik Predraga Marića, Živko Babić, gospodin iz uprave, iz ministarstva, odnosno iz Sektora za vanredne situacije, je u zadnjem danu dao ocenu da smo bili na visokom nivou zadatka, tako da smo spremni za predstojeću situaciju i verujem da nas ništa ne smije iznenaditi u slučaju da dođe i do neke vanredne situacije na teritoriji okruga. Hvala lepo. Eto, kolega Veljkoviću, čuli smo dve teme, dakle, konkretno neki projekti vezano za ceo Pirotski okrug i ove pripreme za zimu. Naša sagovornica je bila načelnica okruga Dragana Tomčić. Toliko ovog jutra iz načelstva okruga.